uopšte odgovaranja. Ne može niko od nas sada da skače i naše dece i deca naše dece i da nam zrastu da... Pa po njihovoj logici, ako neko nešto nam želi, na primjer, ne znam, majmuni su kao htjeli da budu viši i zato su porasli i spravili se i tako, a evo, videli smo da želi da letimo. A ne možemo da letimo. I zašto mi se krasa bila? Zašto mi se krasa bila? Ja sam da mogu da stignu kući za 10 minuta. Što se mučim i da prešli? Da neko raširim neka terajica i... A pritom, u svim posljednim instacijama koji su pronađeni, uvek su nađeni. Nađeno je vrlo malo toga, recimo nađe jednu bijelicu i to nije napravio čitavu teoriju. Nikada ni jedan fosilni ostatak nije nađen u centra za ravnotežu prelaza vodnika. I to je mnogo važan dokaz. Jer mi možemo sada da odemo, možemo i da puzimo neko vreme, ali ne možemo da živimo tako. Ne možemo da imamo ujasak kući tako da odlično. Niti mogu majmovi sad da uzmu da ustanu i da krenu da podaju. U neko vreme da je obstavljeno. Svi posljednji ostaci imali su samo dva oblika centra za centra za ravnotežu. A to je životinje koje koda čitve noške, su biće koje koda čitve noške i oblika koje koda dve noške. Ovdje je tu ta teorija evolucije je obračena. Sad postoji neka primala teorija neodarwinistička po kome i čovjek i majmun imaju neku zajedničku predka. Ali, nažalost, mi ne učimo, mislim, čak ni tu još uvijek učimo tu Darwinovu teoriju. Mada vidim ovako i u razgovoru sa ljudima da više u nju niko ne veruje. Tako da na kraju će nauka samo sebe u stvari poreći. Imate mnogo, mnogo takvih dokaza. Imate na internetu kako bi imali sve imati. Koje su napravili strane naučnici sa puno zbiljnosti, sa puno dokaza, dobre stvaranje se zove čitav serijal. Koji lepo pokazuju, lepo daju, lepo zaokruženu priču o tome, ali ne znam zbog čega bi mi smetalo da postoji Bog, da postoji neki koji uredio čitavu naš istinu, sve ovo koji živimo, koji je dao zakon. Mislim da je to mnogo lepše. Dobro, ništa.